Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan IDJ Hot. A ove nedelje poznati naši modni blogeri imaju idealne savete za vas. A očekuje vas još i Dušica Grabović, Rasta i Ruža Rupić. IDJ Hot. Kako je temperatura u porastu, konačno smo se oslobodili iz zimskih jakni i kaputa. A ukoliko ste u dilemi šta da obučete ovog proleća i kako da zasijete, naši poznati blogeri imaju idealna rešenja za vas. Na jednom beogradskom događaju sreli smo dve mlade youtuberke, Milu i Anastasiju, i pitali smo ih šta će to biti u trendu ovog proleća. A one su nam rekle. Po meni je uvek Texas u modi, tako da to 100%. Pa mislim da će svakako boje, odnosno koloriti, biti jako popularni ovo proleće, kao što vidimo i po novim kolekcijama i nove D-Rap patike su isto takođe vrlo šarene, tako da kažem. Tako da mislim da će to biti nešto najpopularnije ovo proleće. Među zvanicama bila i popularna pevačica Sara Jo. Ona je sa nama podelila svoje savete o prolećnim trendovima, ali nam je i otkrila da li ih ona slepo prati. Ne znam, nisam neki ljubitelj trendova. Prosto svake godine mi se nešto novo dopadne, pogotovo u ovom poslu imam prilike da sarađujem sa mnogim stilistima koji mi onako donese neku vrstu prosvetljenja u životu. Tako da nisam neki ljubitelj toga i ne bih mogla sada da kažem šta će biti in. Jednostavno mislim da svako treba da gradi svoj stil i da iznese nešto na svoj način i da prosto se trudi da bude unikat. Sara se osvrnula i na make-up trendove. Poručila je da nije dozvoljeno preterivanje kada je šminka u pitanju. A evo i zbog čega. Mislim da uvek prosto treba zadržati neki prirodan look, pogotovo zbog partnera, da se ne bi desilo kada se ujutru probudiš pored njega, da ne bude, ko je ovo? News. Rasta se konačno vratio i to na pravi način. Postao je deo IDJ Digitala, izbacio je hičinu AMG vs. Q7 Audi. Ja vozim AMG, crni Mercedes, a ne vozim novi Q7 Audi. Dušica Grabović se već nedeljama nalazi na našoj IDJ Top listi. I to zahvaljujući isključivo vašim glasovima. A osim što ste glasali za novu numeru, vi ste imali i priliku da postavite i pitanja. A ovo su njeni odgovori. Ćao ljudi, ja sam Dušica Grabović i danas odgovaram na sva vaša pitanja. Lazarevićka 3884. Da li imaš dečka? Ne da mi muž da imam dečka. Dobro, dalje. Ana Bogdanović 23. Kada si počela da pevaš? Počela sam da pevam 2005. godine dok sam radila u policiji. U isto vreme sam i pevala. Gajić Mišo, da nisi pevačica, šta bi bila? Bila bi sigurno profesionalni sportista, pošto sam se bavila karateom 13 godina. Teja Mratinić, te bi voljela provesti leto. Ja sam već provela australijsko leto, prvo sam došla iz Australije, kao što vidite po bojici, tako da tamo najviše volim da idem i tamo najviše volim leto. Suza 4226-27, da li si povećala grudi i usne? Ne, nisam ništa radila na sebi, to je isključivo majka priroda. Hvala majci prirodi. Anita 2450, da li bi se ošišala na ćelavo zbog spota? Zanimljivo pitanje. Pa ne bi se ošišala na ćelavo, jedino kada bi život zavisio moje bliske ili voljene osobe od toga, ja bi se ošišala na ćelavo. Paldrmić, koji ti je najlepši pevač na estradi? Pa, recimo, jedan izuzetni šarm koji ima jedan pevač koji je moj onako, znamo se, jel, družimo se, Aco Pejović i možda Saša Kovačević. Idemo dalje, Ajla Hasić. Da li bi snimila duet sa nekim poznatim reperom kada bi mogla birati da izlaš kao neka ženska estradna ličnost koju bi izabrala? Dobro, na prvo pitanje sa poznatim reperom, pa možda sa Ša. On je onako baš sladak i pratim njegov rad i izuzetno poštujem tog momka.
Pa birala bi, kad bi se opet rodila, opet bi ja bila ja. Tako da, ako bi birala od naših estradnih ličnosti, ne bih mogla nikog da izaberem. A kada bi birala od poznatih iz svetskog show biznisa, onda bi to bila Beyoncé, definitivno. Eto, to bi bilo sve za danas. Ljubim vas. Vuk Mob se sa novom pesmom Heineken ne skida sa trendinga, a milionski pregledi se samo nižu. Poznata blogerka Ruža Rupić svojim numerama beleži milionske preglede na YouTube-u. IDG Videos produkcija je snimila spot za njenu novu numeru, koju svi vi toliko čekate. I naravno, ekskluzivno u IDG Hotu imat ćete priliku malo da zavirite iza scene snimanja novog spota i da čujete šta to Ruža ima da kaže za novu pesmu. A uskoro, naravno, samo u IDG Hotu vidjet ćete prilog Behind the Scene. News. Ruža Rupić je nakon višemesečnog najavljivanja konačno snimila spot za svoju novu numeru. Oduševljenje nikako nije mogla da sakrije, ali i tremu. Ju, ja sam se jako mešala, pa ne može nešto, ne može moj projekat da se ja ne mešam. Inače, ja sam mnogo velika picajzla za bilo šta. I onda, što se tiče pesme, znači ja sam bukvalno tri puta vraćala pesmu, jer mi se nije dopadalo kako to zvuči, jer to nije to što sam ja tačno zamislila. Mislim, to su stvarno neke banalne stvari što sam ja vraćala, ali to nije što sam ja zamislila, nije bilo to to. Pa zaspala sam oko tri, ustala sam jutros oko 11. Meni je toliko radilo u stomaku od jutros, da vi ne kapirate koje sam ja probleme imala. Znači, ja nisam bila ovako uzbuđena zbog nečega. Znači, do te mere, kao kad sam snimala prvu emisiju takmičenja u kojom sam učestvovala, kad sam se prvi put pojavila na nekom većem snimanju, tako mi je bilo danas. Znači, ne mogu da ti opišem koliko sam bila uzbuđena i kao paničila i sve. Već je u Hotu otkrila da je svoje prethodne numere posvetila bivšem momku. A da li je i ova numera posvećena? Pa ne znam, to ćete čuti na ovoj pesmi, kakva sam, da li sam zaljubljena, kome posvećujem, da li ja posvećujem i vidjet ćete u spotu. E, drugari, ja sam zaboravila da vam ispričam najsmešniji doživljaj sa mnom i IDJ-em. Uglavnom, bili smo na pripremama za Music Week na Kopaoniku u Zimus i taman, posle svih mogućih dana, taman smo krenuli da idemo sa Kopaonika. Naravno, posle pola sata smo stali u prvu kafanu. I taman da krenemo za Beograd i nama zvrči gum. Sad šta se desilo, niko ne zna. Mi smo 2,5 sata vadili kamenčić iz gume, u nekoj ne dođe u tom momentu. Tako da sam za tih 5 dana mnogo zgotivila Đoleta i Borisa, Andreja i Borisa, Andreja i Borisa, a što se tiče svega ostalog, imali smo hit sa puknutom gumom na putu i sad mene svi kolektivno sprdaju, Ružo, moraš da naučiš da menjaš gumu. Tako da, da, eto, to nam je ekipa, šalim se. Ovi svi su stvarno cool, i Đole, i Andrej, i Boris, stvarno su jako cool, mladi su, vrlo rade kvalitetno i eto, zbog toga sam ja sad ovde i zbog toga sam izabrala da budem deo IDJ-a i što se tiče spotova i što se tiče YouTube-a i što se tiče digitala i da ja sam jedna od zaštitnih lica IDJ-tuba, tako da... I MC Sajsi je u Hotu otvorila svoj ID. Hot ID. Ja sam Sajsi MC i vi gledate moj Hot ID. Mas, čime sam zaslužila ovaj dodaski gas? Ja sam zaljubljena stoka. Bilo je tako davno da se više ne sećam, pošto je to bilo pre 15 godina, do tad se ovi svet i Srbije su se dosta promenjali u tom nekom, ta neka, mislim, ta neka scena je bila stvarno drugačija i krenula sam u doba kad je sve bilo analogno, a sada je ultra sve nekako postalo digitalno. Mislim, super mi je što sam kao deo i te old school ekipe, ali što sam uspela da se nosim s ovim novim kao tendencijama. Pa to dosta onako ljudi pita. Mislim, to je jedno, da kažemo, pitanje na koje mrzim da dajem odgovor, zato što inspiracija može da se pronađe bukvalno svude i u kamenu koji se ne pomiče
i na sceni, i na slici, i umetnosti, u muzici, samo je znači, bitan tvoj pristup i kako ćeš ti ovi da iskoristiš to. Znači, poenta je da onda ja nalazim inspiraciju u sebi. Znači, ja moram da pokrenem sebe da bi dobila inspiraciju iz određenog predmeta, pojave ili osobe. Čista ljubav. Mislim, to nije onaj odnos koji je kao ljubav mržnja. To nije. Znači, nekako smo mi od početka uspostavili taj odnos da je nekako bezuslovna ljubav, što mene nekako malo i ume da poremeti. Zato što nekako kritika ne postoji. Interesantne ostaju zato što ih niko ne zna. To je deo posla i to je deo koji mora da se radi profi i koji jednostavno mora da se radi bez obzira kakav odnos umetnik imao ka show biznisu. Mislim, većina ljudi prezire to. Ne smem da kažem zato što bi mi se to desilo instant. Pa ne znam, ono je da uradim nešto protiv čega se gnušam baš. Ali ja sam vrlo tolerantna žena, tako da. Vi ste gledali moju vrelu ličnu kartu bez čipa. Ma vreme stane, na tih par sati vlažne prste mirišemo, to su naši opijati. Hot ID. I naravno za sam kraj, kao i svakog petka, u naredna dva minuta pogledat ćemo koje su to vesti obeležile društvene mreže. Mediji u stopu prate Selenu Gomez, ne bi li videli da li će se pomiriti sa Justinom Bieberom, pa tako i tvrde da su primetili da je bacila oko na poznatog muškarca. U pitanju je bivši muž Jennifer Aniston, Justin Theroux. Radar Online je nedavno objavio priču u kojoj tvrdi da su ekskluzivno saznali da se Justin i Selena već neko vreme dopisuju i da stalno šalju zavodljive poruke. Njihov izvor navodno dodaje da se Selena plaši kako će Jennifer reagovati kada sazna da su njih dvoje u kontaktu, ali je Justin toliko dobar prema njoj da jednostavno ne može da mu odoli. Nataša Bekvalac je okačila fotografiju na svoj Instagram profil na kojoj su njene ćerke Katja i Hana. Nataša inače odbija od porođaja da daje izjave i da šeruje fotografije svoje bebe, ali ovoga puta je popustila. Inače, Hana je njena ćerka iz prvog braka sa bivšim vaterpolistom Danilom Ikodinovićem. Anu Nikolić i Rastu je opljačkao saradnik. Čovek koji je sarađivao sa Rastinom produkcijom Balkaton imao je uvid u račune i određeno ovlašćenje koje je on iskoristio. Rasta je tek pre dva meseca otkrio da je prevaren. Imao je veliko poverenje u saradnika i njegovu ženu. Njemu je dao i da raspolože sredstvima sa tog računa. Bilo je tu dosta novca jer Rasta odlično zarađuje na nastupima, ali i na YouTube-u, kao i od svih izdanja iza kojih stoji. Kada je saznao da je pokraden, on i Ana su poludeli. Nije ni sanjao da će mu saradnik zabiti nož u leđa. O ovome i svim dešavanjima u proteklom periodu Rasta će ekskluzivno pričati u IDJ Hot specijalu. IDJ Hot. Čovek po imenu Bruce Rowley je uhapšen nakon što je uspešno opljačkao banku. Kako je rekao policiji, to je uradio samo kako bi impresirao i na kraju zaveo Taylor Swift. Nema podataka koliko je novca ukrao, ali strani mediji navode da je nakon pljačke želeo da kontaktira Taylor kako bi se pohvalio. Međutim, kako nije uspeo da je dobije, otišao je do njene kuće gde je deo novca bacio preko ograde. IDJ Hot. I ljudi, to bi bilo to naravno za ovu nedelju. Mi se vidimo narednog petka, a do tada nikako na programu IDJ TV-a ne propustite IDJ Top listu i showbiz dnevnik IDJ Mesh. A mi se vidimo. Ćao se! IDJ.